Vreme svinjokolja je uveliko u toku, pa je veća opasnost za čoveka da se zarazi trihinelozom. Čovek se zaražava konzumiranjem termički neobrađenog mesa i mesnih prerađevina u kojima se nalaze žive larve. Trihinelom su najčešće zaražene domaće i divlje svinje, pacovi, psi, lisice, medvedi. Prenosi se sa jednog domaćina na drugog i održava u prirodi među životinjama koje su povezane lancem ishrane. Visoka temperatura i jak bol u mišićima su glavni simptomi nakon konzumiranja zaraženog mesa. Trihinela spiralis je parazit čiji je domaćin, znači svinja, divlja svinja, domaća svinja, koji se kod njih ne manifestuje ni u kakvom obliku, oni su samo prenosioci, međutim kod čoveka koji jede zaraženo meso, koje nije dovoljno termički tretirano ili ako i jeste, ne mora da znači, znači može da se zarazi i da dođe do zaista teških posledica po čoveka. Prvi simptomi su otprilike nekih nedelju dana posle konzumiranja tog mesa, visoka temperatura, jak bol u svim mišićima, bukvalno su to bolovi ukoliko je naravno zaraženost bila velika, pa je samim tim i veliki broj uzročnika uleteo kod čoveka u organizam. Oči su jako nadute, iskolačene, visoka je temperatura, sve u svemu vrlo ovako jedna ružna klinička slika. Ali ne mora da bude takva, znači zavisi od koncentracije samih larvi koje su ušle u organizam. U principu se odmah mora prijaviti lekaru, jel te, da se primeni odgovarajuća terapija. Jedina nezgodna stvar je u tome što se larve transportuju po celom telu, tako da retko kad može neka operacija da se izvede, odnosno skoro nikad, znači koriste se samo antihelmintici kod ljudi i čovek realno može da ostane doživotni invalid. Znači ukoliko ima neke jake fizičke napore, onda te larve se aktiviraju po organizmu, nezgodno što je i srce mišić, pa i u njega može da uđe trihinela i u svakom slučaju bolest koja čovjek ne bi trebao da rizikuje. Jel tako? Kad jede meso, kad kolje svinju, trebalo bi da je pregleda jer to je za njegovo dobro. Znači, nema tu neke velike mudrolije, što bi rekla. Kada je reč o pitomim svinjama, na analizu mesa je potrebno doneti koren dijafragme, rekla nam je veterinar Katarina Janković i otkrila da je do sada 6 puta pronašla trihinelu na uzorcima koje je testirala. Donosi se koren dijafragme. Ako neko ne zna šta je koren dijafragme ili krura dijafragmatis, onda donese celu dijafragmu. Znači, od početka do kraja sve skine. To vam je prečaga koja deli trbušnu od grudne duplje, znači vrlo se lako nalazi kad se svinja zakolje, nije to isto tako neki komplikovan proces, to ljudi u principu znaju, mada dosta i greše, pa onda dođu, donesu tipa parče pršute ili parče butnog mišića i onda se ljute, zašto ja neću da pregledam, odnosno kolege, zašto nećemo da pregledamo, zato što nemamo adekvatan uzorak, ne možemo garantujemo da ćemo da pregledamo stvar kako treba. I vrlo je bitno da se raspitaju, kad već kreću u taj proces klanja svinja, da dođu lepo kod veterinara, raspitaju se šta treba da uzmu i da donesu, da ne bi bilo posle nekih problema ili ne znam, nezadovoljstva i tako dalje. Znači, nepotrebno je to. Ja sam za ovih koliko ima 16 godina mog rada, 6 puta pronašla trihinelu. A pregledam, znači, dosta uzoraka i ja i moje kolege i svi. Znači, ovde to dosta, mislim, radimo. Mada se procenjuje da otprilike samo 30-40% ljudi pregleda meso na trihinelu po nekoj statistici. Znači ljudi smatraju da je to kao kako su ljudi živjeli pre, jel tako? Mislim, ne znam šta da kažem. Zavisi, u stvari vi možete, ja sam u fazonu, ja sam gajio svinje, ja sam ih hranio, one su čiste, ali to ne zavisi od toga, zavisi od pacova koji može dođe iz šume da protrči kroz obor, da defecira u njemu i svinja će da se zarazi. 1 od 10. I vi nikad ne znate koja je ta. Znači, ne smije se desiti da ljudi donesu jednu svinju, a imaju 4 zaklanje i da misle da sa tom jednom su rešili problem. Svaka životinja je posebna i svaka mora posebno da se pregleda da bi bili sigurni. Pouzdanog leka za trihinelozu još uvek nema, pa je testiranje mesa jedina sigurna metoda za utvrđivanje prisustva bolesti, a time i za zaštitu ljudi. Cena jednog testiranja mesa na trihinelozu u veterinarskoj ambulanti Alfa Nova je 500 dinara.